I pozdrav kolege, dobrodošli u još jednu epizodu o lovu i našim druženju. I ovog puta smo u lovu na zeca i fazana kod nas na našem terenu. I kao što rekao, opet smo na našem terenu, samo ovog puta smo krug napravili kontra. Prošlog puta bio je potez Staračka kosa Lukara, a ovog puta sa brda potez Milanović i Zajić, paka Lukari, preko starog sela. Generalno dosta je lakše, u početku popnemo se na brdo, a posle sve nizbrdo. Kao što ćete i vidjeti. Ovdje smo pustili našeg trobojca Čapu. Tu je on bio veoma zainteresovan, jer tad tragovi vjerovatno su bili tazi, gdje u nastavku videa vidjet ćete da je Vojče odstrelio zeca, i to dobrog. Ja i kolega Beli smo išli taj deo terena sa Čapom, dok ostala družina oni su bili na potezu iznad, jer kad bi se nešto krenulo odavde sve bi išlo gore ka njima. Obišli smo taj veći deo terena, gdje smo pričekali Čapu i krenuli ka ostalim kolegama. Dođi, bravo dečko. Do tad isterali smo par fazana, ali to je sve nešto nezgodno za opstav. A i generalno slabi smo sa divljači. Pišite nam u komentarima kakva je situacija kod vas na vašem terenu. I izbili smo, što se kaže, na proplanu, gdje smo se našli sa ostalim kolegama. I tu sa njima smo se dogovorili šta dalje. Oni su krenuli stranom ka starom selu, a ja i kolega Beli smo odlučili da izađemo skroz na vrh brda. Ne bi li vidjeli kakva je situacija tu. Jer kao što ste vidjeli da prošle nedelje nismo obilazili taj teren. A tu se srećemo i sa našeg Medića. I sa njime krećemo u dalju pustolovinu. A pre toga naravno da se prekrstimo. Živjeli. Zdrav si, bako. Bog ti da zdrav. A kao što ste vidjeli pljoskice, možete naručiti kod nas putem poruke, sa našim logom i slikom po želji sa druge strane. Za pratioce našeg kanala bit će i malog popusta. A mi krećemo dalje. Po dosadašnjem iskustvu, u ovom delu terena su i mali zečevi, pa smo ovog puta krenuli da obiđemo taj teren ne bi li ga našli. A ubrzo oglasila se i zekaka. Znali smo da je tu. Ja sam krenuo da se izvučem na prelaz, a Zoću sam obavestio isto o tome. I tu je usledila pesma koju svi volimo. I nažalost, ova šansa je prokockana. Zekonja je izbio na kolega Zoću, ali on iz bezbednostnih razloga nije hteo da dejstvuje. Veliki respekt za njega. A to treba da bude savjet i za ostale kolege.
U kakvoj god da ste situaciji i koliko god da ste pod adrenalinom, kada niste sigurni, verujte mi, bolje ne, jer ishodi su fatalni. I samo što smo se našli ja i kolega Luka, krenuli smo dalje u obilazak i tu smo krenuli fazana koji je bukvalno frfnuo između nas. I vidjeli ste gršljak, o tome sam vam pričao. Tu smo polako stigli do mesta Krpići i krenuli polako prema starom selu. Tu smo očekivali da će biti fazana, ali slaba vajda. Jednostavno ih nema. Stigli smo do mesta, ali ja, pošto nikad nisam bio, zanimalo me je šta ima na drugoj strani brda, pa sam krenuo obilazak u jednu kratku šetnju i što se kaže, pustio sam mozak na otok. Ne znam vama, ali je meni šuma najlepša u jeseni. Tu dolazimo i do zanimljive rupe, gde se Meda bacio na posao. I napokon izađoh van ove šume. Prođoh kroz neki gršljak, ne daj Bože. Uraslo sve. I tu polako krećem putom, da se nađem sa ostalom družinom. Jer prošlo je dosta vremena, iscrpljeni, umorni i gladni, pa da vidimo gde će da se doručkujemo. I odlučili smo se za hajdučku kolibicu. Verujte mi, to je jedna prava mala oaza, pravljena za dušu. Svaka čast za kolegu koji je ovo pravio. I tu se polako sastajemo. Kreću polako šale, pošalice i prepričavanje dogodovština od današnjeg dana. Ove plašamo nosi, mi malo rukice. Są miszy. 2 miše, 3 miše, ne? Ne znam, ja, dobar, vi će pičku mašte. Tamo se jedan drugom mi ovdje negdje. Ale ti je gira. A kaže, imam 117 kila. Evo, jedno. I tu završavamo sa doručkom. Krećemo dalje u obilazak. Aman smo se bili lepo odmorili, najeli i kučiće nahranili. A i oni su se odmorili. Pošteno nisu stajali. Pa neverovatno je to da ovog puta nije imalo baš ništa. Da li je to do ovog lošeg vremena ili šta li je, ne znam. I taman smo mislili da ništa kad ono opet Zeko se oglašava, kao i Čapa sa njom. I opet i tu je bila prokockana šansa. Skočko nam je utekao kroz iglene uši. I tu smo sačekali ostale kolege, da se skupimo pa da sastavimo krug. Taman smo mislili da ćemo se kući vratiti praznih rančeva. Kad ono nenadano, Vojče je odstrelio zeca, kao što sam rekao na početku videa. Nije mogao čovjek da se odbrani, kao na ringišpilu. I naravno usledila je dalja egzibicija, slikanje i prepričavanje događaja, jer većina nije ni vidjela šta se desilo uopšte. A ovo je bio jedan naš lovni dan. Iako nije malo ništa, bio je zanimljiv. A evo i jednog eksperimenta za vas, ne pokušavajte ovo kod kuće. To je kolega već negdje video, pa kaže da proba. Meta je bila udaljena preko 120 koraka. Pogledajte vi tu grupaciju, kao Brenner. A vama hvala na pažnji i dobar pogled.